Idemo, epizoda 6. Sad ćemo prvo... Pošto rekao sam da ću sada pravim farmu, prvo ću da uzmem da napravim... Kako je rasim, Joe Iron, Nugan, Tyron, Ingo, Tao, Zink, Ingo... Ajme ovo. Idem prvo napravim sebi... Kako zove ona, ovo na zavodu. Evo ga. Ovo mi ispalo od... Prošli put kad sam bio ovaj dan super mogao, ne znam nija. Da smo još kod toga mogli smo praviti jedan enchantment table. Ajme na situaciju. Izvinjavam se, ja ću... Maš. Dobro. Učinim sam je dropao nešto diamond. Stvarni... A jesam je dropao, svaka vam čast. Ovo će nam trebat. Mislim ovo je zadnje, ovu zadnju ćemo... upravo ovako. Moram dobro da pazim mobove protiv to one hit mobs. Ajmo da napravimo sad taj NCT ili šta mi se... Eto, nekdje sam rad. Treba će mi diamond, treba će mi ovo. I onako nemam diamonda još da se raspa. Neće to stavljati uopće trebi, to ću možda kasnije prebaciti, nadar bi se prati. Sad sam se malko zafrikao, ali šta ću... Nema veze, uradit ću mi to ovako. Vanjest, dobro. Što bi kakve razke ako ovdje spravo stavimo spram ja, ne mislim da ima to razke ako stavim spram visine enchant. Ništa ostalo ću popraviti u ostatku epizode, ovo mi sasad ne... Ovo mi treba... Ne treba, ne treba... Idem samo da uzmem začas jedan item. Što sam vidio gore na vrhu. Znači mi ovo, ovo ne znam, pije paje, šta se pravi to? Pije paje, ovdje ovo mogu napraviti. Ne, ovo šta je. Što volim ovaj pickaxe, kako je jako stvar. Sad već kad imam silk touch, da uzmem ovo. Ovo je... Vivian Lair. Okej.
Imam čudan osjećaj da ću umrijet, ali... O! Malo koji normalan zombi. Što dropaju, dropaju? Obične gluposti. Opet i druže. E, daj mi je sad kilaura. Kako bi je ovdje? Stvarno, možda instalira mod sa kilaurom. Drugo bi gova dragi. Nikada gubiš. Ili instalira mod koji limituje koliko mogu brzinu udara. Budi ljubav za ninja. Hvala. Skoro sam strašio cijeli mač. Ono su krtice. Što volim ovaj pickaxe. Uzet ćemo još neke stvari iznutra gdje ćemo trebati. Ovo je prejako unutruba koristiti sad, ali... Ajde ne razi. Uzet ću ovo i... Ovo ćemo dobro ići. Vraćam nam drvo. Ajde mi sad crafting tijelo. Mistake. Ne to, ovo je jako rijetko i da ga nađem. Pozaboravio sam malo kako idu crafting recept. Jer miješam ih malo i sa ovim novima koji imaju trudno igra. To se ovako pravi, nadam se ovako pravi. Jesi. Sad vidite zašto je ovo previše što sam dao. Ova lopata je jača nego mači. A te kakve su lopate od ovog zaoma. Armor ne znam ništa. Ovdje neće ništa biti. Ovako, treba će mi ovdje samo... E, tako da je odvojeno. Ovo radim da bi mogo ovo proširiti. Sviđa mi se jednostavno. Pa ću to kasnije izmanjati na silu tače. No, dovoljno je tema za krkav, kotijem, bol. No. Crystal, Legia, Ender. Ovo će definitivno napraviti. Ajmo uzeti prvo onion. To bi trebalo da bude luk, koliko na engleski služi.
Ja? Oj. Kjo, ne znam kako radi. Čekaj, umislim na... A jeste ću gaš malo, da vidim kako će. Znači, ništa da okolim. Super mod ne podržava objašnjenje za ovaj baš tim, pa ću ovo morat malo skontat sam kako se što krafta. Vidim samo da se slučajno izlači kolbenica. A ništa šta ću onda posadit ću ovako. Posadim ovako što vidim kako ti izgleda makar. Ako ništa, ovo znam kako je. Bici. Pumpkin seed. Pumpkin seed. Spanač. Ovo se jede. Ćao. Bon mi je. Ne znam tašto kako radi. Samo ne bi bilo kakvih problemčića da ubimo. Mislim da je ispalo 20 i tema iz ovog, ali... Nope. Trebam pogledat kako se ovi... Prekinić na sekundu. Pogledao sam malo sad upravo online i... Nema niki uputa za hranu ili tako nešto. Ali ajde, makar će napraviti ovu običnu malu farnicu. Ali divlju nije farnicu neobičnu. Ok, to je to, krivo sam par, uzit ćeš neki pit, no, tada onako bez je. Da. Čekaj, sam smun da vidim da mogu napraviti nešto. Nešto malo jače. Ajde, ajde. Plus 14 attack damage. Oh, nema. Znači, od Emeralda samo ima armor. Ne, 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 ne
i trva noć. E, da bi će ostati tu ovdje. Da bi će ostati ovdje, ti ćeš mi trebati. Vidimo malo da huntam oba. Ne znam da sam. Kako sam bacio previše modova, ne mogu naći nijednog endermana. S početka je bila... Kad vas tražim, nije da živi duže. Aj! Aaaa, no drop. Trebam smajte ša, mislim nešto tamo. Sad trenutno nevim bossovan, ti što spavno. I take that back. Ok, zombie rider. Scorpion. What the fuck? Da još ovo ću da ubijem pa da čekim epizod dok nismo šumili. Da imat ćemo će još šta nam zanimljivo. Ništa. Ajde gore. Eto, ovo je isto biti meeting. Ajmo, ajmo još malo bola, trebam još malo bola. Kakih zanimljivih. Ovaj creeper je zajeban, sam neću se osjeći pa sam ubio iz jednog udarca, ima ovaj item. To jest mač. Lockling. Ajde to ubi. Nema nikoga zanimljivog.
Nema ni ni one hit sam bija, u stvari još mi to nije udario. Bija na jedan. Oh. Jesi ti agresivan? A, ima ovo je skeleton samo, gotivan skin. Što je dropao? There's a scorpion sting, ali će mi trebati. Strike down, šta je? Strike down. Great. Adit. Kako ovo dobijem? Ovo je vjerojatno mi treba bova, nisam panio. I to bi bilo to za ovu epizodu, vidim koliko je jako na skeleton. One hit, one hit, one hit, one hit, one hit. One hit kombi, znao sam, to je to za ovu epizodu. Vidimo se sljedeće.